Dobro jutro. Ćao. Dobro veče. Dobar dan, kako kome. Sve žene, je li ovo neki dogovor? Ne, izvini Ivane, sad sam te videla, okej. Okay. Dobro. I najmlađa, izvini molim te, ispred kog medija si ti? Neki kids, na primjer, novi mediji da otvorimo. Može, ti ja. Što da ne? Drugo si slatka. Ajde, kad ja iz Leskovac mogu, bre, da žarim, palim. Znaš ti šta ćeš biti? Ajde. Okej. Okay. Iskreno jeste. Ja ne mogu da zamislim kad skinem sve one čarape, mreže se do ovde, pa neki steznik kad se malo ugojiš i to kao, na primjer, sad ja malo sam se ugojila, to ženski problemi, pa onaj steznik kad ga skinem i bukvalno se rodim i onda, šta? Daj ti meni, ba te bantili. Nije to nepoštovanje, nije ni neka fora kako mnogi misle ili nešto tome slično, već zaista nešto u čemu se osjećam udobno, kao što rekoh, nakon što se skine sva ta senska garderoba koja je sva malo tako i neudobna i ostavlja trakova na telu. Bilo mi je super. Jel tako? Jel se osjetila? Baš sam uživala. Prepuna sam pozitivne energije. Jako mi je stresna bila ova nedelja, moram iskrena da budem, kao što znate, ja sam uvek možda čak i preiskrena, ali nekako kad se završi koncert i kad ovako sednem ispred vas i odgovaram na pitanja, tad možda me pitate šta god, imam utisak da bih vam sve rekla. I onako, kada sam izašla na tu pozornicu, to jest, da se ispravim, kada smo došli pre 2-3 dana i već namontirali binu, tehniku i ostalo i onako ušli sa tim timom od preko 300 ljudi, bila sam srećna. Prvo kad sam videla kako je ova dvorana, ja sam prvi put u ovoj dvorani i kako mi se čini prvi ženski, živa istina, prvi ženski izvođač koji je nastupao generalno u ovoj dvorani, mene je fasciniralo kako napolju izgleda, kako unutra izgleda. Onda sam malo googla, videla sam da je 15 godina stara, kako bi se reklo, ili ti nova. Jedino, onako, bila sam malo napeta jer u odnosu na dvoranu prethodno gde je bio zakazan koncert, za ovaj datum, naišli smo onako na jedan izazov, moj tim i ja, i moram da ih pohvalim ovom prilikom, nećemo samo da se kudimo, to ja zaista moram da pohvalim svoj tim i na prvu crtu onako ću staviti Travel for Fun organizatore ovde koji su nam mnogo, mnogo pomogli u Banja Luci i zaista onako dobili su jednog prijatelja, jednu lavicu doživotno na njihovoj strani. Zatim Kamarad produkciju, moj menadžment Marko Maksimović i naravno moj dragi Zlatan Kitanović. Zaista smo onako od nule sa svojim saradnicima od subote. Danas je opet subota, ali ajde 6 dana bez ovog posle ponoći. Nismo napravili novi koncert od nule, ali onako za 50% smo morali totalno sad onako da se snađemo u ovoj hali, jer nije isti tehnički crtež, nije isto kačenje tehničko. U onoj prethodnoj dvorani što je bilo zakazano može da se kači. Znam da me razumete, pa vam sad to i pričam. Ima kačenje od ozgo, pa samim tim drugačije tehnike odu smo došli. Kao što rekao, ja sam prvi ženski izvođač koji je ovde radio koncert. Totalno nova tehnika, novi pristup, obavestiti ljude da koncert je 15-20 minuta od Banja Luke, ali uspeli smo i to smo uspeli sa onakvom publikom kako ste imali priliku da vidite, imali prilike da vidite i čujete koje se nalazili ispred mene, ispred vas. Možemo sad samo da završimo celu tu priču koju je sad spomenula, 6 dana menjenje celog ambijenta. Šta se tu zapravo desilo? Ne znam da bi se ispratila sportska dvorana Voribar. Oni su juče izdali saopštenje, ne znam, verovatno si imala prilike da vidiš, da oni zapravo kažu da tvoj koncert nikad tamo nije bio zakazan, a mi znamo da si ti bio u tom prostoru kad je bilo najavljivan koncert i bio li tamo, sad oni ovde ističu da to nikad nije bilo potpisano. Čemu se to radi zapravo? Šta je plan? Što bi se reklo, znamo se. Da li vam ja zaista ličim na osobu koja bi zakazala sama sa sobom koncert, jel to tako ispade na kraju? Najpre da pođem od toga da sam toliko sada srećna i puna pozitivne energije i ne želim da mračim i ostalo, ali evo, kao što i ovo što sam malo priznala kao činjenicu što je prethodilo
tvom pitanju sada, zaista da nisam imala ovakav tim kako sam imala i onako što ja kažem, vi ste onako zajedno sa mnom jedan čopor lavova, ne bih znala koliko možemo. Da mi je neko rekao da za šest dana smo uspeli nešto što je nekome nemoguće, sigurno da u datom momentu naiđe ispred takve situacije, ja ne znam šta da kažem. Jednostavno sad, videla sam taj demant, neću te slagati, naravno oduzeli su mi telefon, ali čačem ja tu s vremena na vreme u toku dana, došla sam ja do telefona. To je sramota za tog gradonačelnika, za direktora dvorane Borik, tako je. Sad zamislite da ja iznesem vama prepiske od strane dvorane Borik, gde te oni već tamo 15. 16. oktobra, čini mi se, gde odgovaraju mojim organizatorima Travel for Fun, kao što rekao, da odgovaraju da se ništa ne brinemo, da će renoviranje biti završeno pre početka mog koncerta. Gde smo na kraju dobili odgovor da neće biti završeno, znate kako, tako što su isto ovi ljudi, moji organizatori, poslali najobičniji upit, izvinite, ono što i normalno svi pitaju, generalno kada možemo da uđemo u dvoranu, da znamo zbog tehnike, zbog ljudi koji moraju da dođu, zbog hotela, koliko dana ćemo biti ovde, ako možemo da uđemo 2-3 dana ranije, ja sam uvek sa tim, daj da uđemo ranije, da više puta možemo da prođemo koncert, da provežbamo, da pustimo pirotehniku, da ne dođe, nekako da smo safe kada izađemo na tu pozornicu. Eto, šta da vam kažem, sramota za sve te ljude koji rade tamo. Ali opet, kao što rekoh, ne bih znala da se ovo nije desilo, da možete sa svojim ljudima, kad onako iskreni ste u nečemu, da izgurate sve do kraja, a i da vam kažem pravo, ne bih znala da postoji lepša i veća dvorana. Da primi sve ljude koji su želeli da dođu. A videli ste sami da je bilo dupke puno. Realno, ova cifra ljudi ne bi mogla da uđe u tu dvoranu. Tako da, eto, u nekoj nesreći i sreće, jel? Ova dvorana prima 1000 ljudi više. Tako je. Lepe, pametne žene ispred mene, zajedno s Ivanom. Jel? E, ali mene, na primjer, nije sprovela. Vidite, znači da ozbiljno zentaju od vas, jel? Mene niko, ništa. Meni rekli nemoj da ideš do hotela, zaglavit ćeš se gužvu u gradu. Ja ostala na dvosedu spavala par sati, verujte mi. Mene niko sprovodio, nigde nije. Ali ti si nekako organizovao prevoz svoje kuće? Da. Samo se stavite na moje mesto. Ja sam došla u tu situaciju da prinuđena sam, svi bi otkazali koncert, rekli bi šta da radim, šta ću ja sad u 5-6 dana i ostalo. Pritom, ono kako su nama rekli, pa pomerite koncert iz te dvorane, kao imate jedan slobodan utorak u decembru, utorak, pazite, znači utorak. I kao sledeće godine, parafraziram sad, neka bude nešto na leto. Ja sam zaista svom timu rekla, ja ne želim da pomerim ovaj koncert, mnogo karata smo prodali. Pritom, ovo nije moja krivica, dajte da damo sve od sebe da pronađemo halu. I zaista, evo, javno da se zahvalim direktoru ove dvorane što imao sluha, što je ispao čovek, što nam je pružio jednu ruku prijateljstva i što nam je omogućio da se ovaj koncert desi na današnji dan kada su ljudi, kao što rekao, u velikom broju i kupili karte. Milice, imao si spektakularan nastup, fantastično si. Hvala. I, znači, imaš neverovatnu energiju koju tako širiš na sve nas. Hvala. Reci mi, odakle crpiš tu energiju? Svaki put izgleda kao da nastupaš prvi put. Ovo je ko zna koji nastup u redu, a deluje kao da si dala sebe prvi put. Pa, dobro smo uvežbani, moj tim i ja, i nekako jedni drugima dajemo tu energiju. Mislim, generalno sad gledam Bojana Živanović, jednog naših vernih saradnika i neko čije desne ruke ne mogu. Naprimjer, on i ja trčimo do te scene i trčimo o scene, meni i taj stisak ruku daje energiju. Znači, svi nekako, i plesači, ja kad zaboravim pokret, samo me pomazi, naprimjer, jedno od njih, evo ga, dobar naslov, kuku. Dobro, kao pomazi me za nogu i ja kao, aha, idem na desno, dobro, ili mi namigne. I ja kao, aha, levo oko mi je, znači treba da idem levo. Tako da nekako smo dobar tim i pogledam, naprimjer, u muzičari stanem svako, gledam izbezumljan i on kaže, druga strofa, kažem, dobro. Tako da svi ti daju, ja kažem, generalno u životu, ja imam tu neku parolu, i kada radimo pesmu sa saradnicima i kada dođemo do koncerta, ja kažem, ljudi, ajde sad
da damo svi 5% više. 5 od tebe, 5 od mene, 5 od ovog, 5 od onog, dobit ćemo dobar deo procenta koji će na kraju biti zbirno poveći, doprineće još boljem koncertu, pesmi, čime god priđeš tako sa takvim stavom. Uvijek plaviš svoj tim, a kada ih kudiš? Malo pre smo imali priliku da vidimo jednu možda neplaniranu situaciju. Slobodno kažite meni. Kada je koreografija u pitanju. Dobro. Jel znaš kada ih iskritikuješ, kada ne ispada tako kako si zamišljala? I kako to izgleda kada ih kritikuješ? Rekla si i ovo što je rekao. Pa umem, ali se pokajem svaki put kad bilo šta kažem, zato što ti ljudi zaista ginu zajedno sa mnom i bilo šta što kažem je samo u trenutku neka moja slabost koja bude jača od mene ili neka nervoza, pa onako što bi se reklo, na prvu osobu to ispaljem i bude mi žao. Zato što mi ovu turneju radimo, evo na polovini smo nekako te turneje, onda bude mi žao jer zaista su svi oni tu. Ja nikada nisam naišla na problem, evo. Kao što je bilo, menjamo dvoranu, menjamo. I radimo dupli posao. Za isti honorar. Radimo. Idemo, ginemo i radimo. Kako im se izgubiš? Izvinjenima ili nekim poklonima ili nekoj način? Pa, ja mislim, to pitanje za njih. Kako im si? Pa nemam pojma. Ne, ja znam, valjda se svi volimo nešto, a? Valjda ta ljubav. Da li si se pridula da li će se Darko Lazić pojaviti? Joj, pa opet, evo, opet pohvale za moj tim, oni su tako uigrani da ja mislim da baš gostima možda čak i nije bilo toliko prijatno, oni su njih proveravali od jutra do mraka gde su, jer su znali da su gužve na ulasku ovde u grad, možda su gužve na granici kada su krenuli, da li znaju tačno koliko im treba vremena do ovde. Nekada, mi kada smo na tim putevima, ja znam koliko puta idemo, ne znam, za neki grad, ja kažem, ma, do tamo nam treba 4 sata, i onda mi, na primjer, Željko pogleda, kaže, šta pričaš, tamo nam treba 6-7 sati, 8-9, ja se izgubim. I onda, bili su u sigurnim rukama i da, evo, generalno, ne znam koji je vaš utisak, ali mislim da sam baš onako odabrala prave goste za Banja Luku. Volila bih da čujem vaš komentar. Onako imali smo baš različite goste. Gledaš u zapisnici ovo u kom gradu nastupaš, čini mi se da je Darko ovde imao stvarno veliku podršku publike. Da li si to negde planirano uradila da baš njega izabiraš za ovo mesto ili generalno kako biraš? Pa iskreno da, ja imam negde ideju ko bi mogao u kom gradu da bude, ali onda nekad se desi da me i oni iznenade i na kraju se ispostavi da smo bili u pravu, kako god na kraju ispalo, jer, na primjer, ja pozovem i kažem, Darko, voljela bih da budeš moj gost, kao što se sad desilo u Banja Luci, onda mi on kaže, sad ću Mile, on mene tako zove, Mile, sad ću otići da proverim datum i sve, naravno da bih voleo sve. I onda mi kaže, ali daj ti meni za svaki slučaj još neki datum iz turneje, pa ako ja ne budem mogao taj datum, onda ću moći neki drugi. I onda, na primjer, za Split su ostali isti gosti i tu će biti jako jedna interesantna priča. Na Bini, rekla si da ti je Darko pružio podršku pre svih ili sad pre većine dok si još bilo takmičenje, da je čak od svog honorara. Tako je. Da li se sećaš koliko iznosi taj, da kažemo, tvoj taj honorar, dok si još bilo u Zvezdama grada, te još si bilo oformljen poznat. Tako je. I zato što većina tvojih kolega kažu te neke prve novce koje su zaradili ili čuvaju ili su kupili nešto što i dan danas čuvaju kao uspomenu na... Ja sam to potrošila, gde znam. Ali generalno nikada neću zaboraviti. Ja ne znam da li to bila prva ili druga emisija i nakon toga pozvao me Žika čak, mislim, iz Granda i rekao, ej, Mačak! Ideš za Beč. Ja kažem, dobro. Pevaš Darkom Lazićeš. Gde pevam? Kaže on, Viva klub. Sad više ne postoji, ja mislim, taj klub, ali je bio jedan od najpopularnijih. I ja sad idem sa Mačka i tada, mislim, ja to mene zvala Viva klub i tada dolazim ja tamo i menadžer Buba, koji dan danas radi u Austriji, pozdravim ga ovom prilikom ako bude gledao jedan od ovih priloga. I Darko je bio kod njega kući, sad Buba isto čeka mene na aerodromu i on, poštovanje, ja sam Buba, ja kažem, ja sam Milica Pavlović i on kao, dobro, idemo kod mene na ručak, spremila moja supruga ručak, Darko nas čeka tamo, jako jedni porodični, fini ljudi. I samo kaže Darko, dobro, jesi skinuo ti od mog honorara zavio kartu njenu, sad ću ja otprilike reći,
možda da se, bilo mi plaćena avio karta, nešto, ne, Darko je Jack, ali ja ne mogu da se setim, ne znam, ne par stotina, sad ne znam tačno, mislim da se ne ogrešim, možda on zna ovaj tačnu cifru, ali znam da nije žalio, onako, baš je bio kolegijal, a ja sam svojoj sestri iz ove Austrije javila, Dragana peva mu Vivi, u stvari nikad ne bi ni zapevala tada u tom momentu da nije bilo Darka. I onda, mislim, kad nam neko tako pruži prijateljsku kolegijalnu ruku, kasnije smo samo osnažili to naše prijateljstvo i postali smo onako i bliski i poštujemo se jako. Nikad nismo imali neku lošu reč jedan ka drugom upućenu i uvek kada su neke stvari, ne znam, porodične ili onako gde ti je lepo da čuješ od nekog koga poznaješ i znak podrške i da podeliš tugu i da kaže da misli na tebi i ostalo, Darko uvek bio taj koji mi se javi i pozove, da. Vico, je ono... Kaži Vico. Sviranje bubnjeva je bilo spontano ili si već... Ne. Zato što je ono bukalo kao da zapio život. A štikla 15-ica, tanka, znači vidi, ne vjeruješ. Čak nema ni platformu, nego ovako stoji noga. I pedala koji, ja u sebi razmišljam kao imam kontrolu klike, ali razmišljam da li sam u ritmu i sad gledam u bubnjara on. Iako, da li on sad to radi da bi ljudi stekli utisak da sviram dobro ili je dobro? I bukvalno se slavim, kažem, stavre, je bilo dobro. To je to, bila si tačna. Ali, pa to mi bila negde želja. Mislim, ja nekako koncertnu turneju ne doživljavam kao običan nastup i eto, kad izađem iz svih ovih minusa pa kad rešim da opet idem na neku turneju, uvek ću i tada nekako truditi se da izazovem sebe i da opet nešto novo dam publici. Za mene je to i novina i izazov bio da naučim da sviram bubnjeve i znam kad sam otišla kod Igora na času, ja kažem, slušaj, poštena mi reci. Ako ne znam i nisam za to, nemoj uopšte da me mažeš sad u nekim bojama i da mi govoriš super si, ja kažem, veruj mi, preću ti dati pare da mi kažeš ono, ne znaš i pošteno, nemoj. I onda od mene nema sve, možda se naučiti si muzikom i nemoj da se brineš. I eto, na kraju ispade da je bio pravo. A ja sam te pitala nakon koncerta u Zagrebu, pitat ću te ponovo. Dobra. Kako su tvoji dalji snovi, planovi? Toliki arene si Hava napunila, o čemu sada sanješ? Šta bi za tebe bio neki sledeći korak? Ne, ja uvek nešto sanjam, ali generalno, što se tiče kao karijere, ja se bavim poslom koji sad najviše volim i pevam, a nekako... pevam, srce mi je puno, a imam novčaniku i okej. Okay. Mislim, spoj, ako me razumete na šta mislim tačno. I onda šta tu više tražiti, da imaš neko normalno okruženje. Imala sam pre par meseci tu neku, ne čistku prijatelja, ne. Nego jednostavno, taj moment gde sam ukapirala da negde za nekim stolom kada sedim, nije više potrebno da sedim za tim stolom, nije više potrebno da slušam neke priče. Nekako, život ide brzo, ajmo da pričamo o lepim stvarima, ajmo da podržavamo jedni druge, ajmo ako možemo da se poguramo, ajmo kad je tuga da se zagrlimo, ajmo kad ono, nemam više vremena za te neke prazne sate, Eto, to sam imala nešto što mi se desilo životno, a karijera sve okej, stvarno, sve ide kako treba. Pa zastavio se, okej. Mislim, stvarno, mi sada ja izađem sa nečim, ja ovolela bih, sve ide kako treba. I sve dolazi na svoje, jednostavno, evo i mlađima bih poručila, snimajte dobre albume, snimajte pesme, nemojte da žalite novac na ulaganje u diskografiju, jer ta diskografija vas dovede zajedno sa publikom na mesto koje vam pripada. Ne mogu ja da tražim i da želim nešto što mi možda nije namenjeno, možda nije suđeno. Bitno je da ono što radite, vi budete zadovoljni i vi budete sa tim okej. Okay. Ja sam okej okay sa svima što mi se dešava. I spremna za sve novo. Što dođe? Rekla si džep od puna, na što najviše možeš da prošliš svoje honorare? Rekla sam da je pun. No, da. Da je okej. Okay. Da si zadovoljna. Da, imam. Ne, čekaj. Ne, vidi, znaš kako kažu, u pogrešnu crkvu se moliš. Izvini, molim te, šta si me pitala? Na što najviše voliš da trošiš honorare? Mislim, na što najviše želiš novac?
zašto ne što možeš da potrošiš? Slatkiši. Pošteno. Dobar veš. To kao ludo, znači ja stalno u nekim fiokama vežu, neki nikad i ne obučem, ne znam, kupim, da kupim. Kakav veš voliš? Pamuk, čip? Sve, sve kupim. Sve, svega da ima. Daj kao da sutra je smak sveta. Što? Veze, nemam, ne znam, nešto tu nije okej. Okay. Na šta još trošim? Pa volim da imam taj komoditet da kada sednem sa svojim prijateljima, da nekako lepo pojedemo, lepo popijemo. Sad sam neke nove jelke kupila u Bunibrodu. Eto, na neke biljke i tako to. Na šta trošim, čoveče? Šta voliš da popiješ? Ja? Ko me pita? Odlično! Što volim? Što sam svi uključeni? Volim da popijem dobru rakiju, ali volim i da se raspitam kako je pripremljena. Ne pijem... Joj, da li da kažem kako mi kažemo na jugu Srbije? Brlje. Se tako kaže! Joj, Bože, sa sve ovim akcentom. I padažom. Tako da, eto, to volim, ali ne, ništa pretero, nego onako što kažu meraklije, lepo da pročisti grlo jedna, dve i tu stajem. Nisam neki ovaj... I lepo degustiram i nisam ono, tu eksiram na što ja se dokazujem i to ne. Tako od komšije uzimam domaću rakiju i moja maćeha peče odličnu rakiju. A ovako, generalno, to kad sam tako s drugaricama, onda volim čašu belog vina, čašu proseka i... Dobro, ajde, baš kad je leto. Ne, ne sam da nabrem, pa ja posto dok šta. Ne, sad idemo redom, ne ljudi, sad idemo, idemo redom. Priznajem, zavisno sam. To što mi najbolje. Teška tema, ali... Budi izražena kao što je. Hrabro. Ne. Dnevna soba kupatilo. Daleko bilo, da. Ni ne dođem do spavaće, ma kakvi, dnevna mi je čim uđem u stan, jedva do kupatila, pa jedva nazad od dnevne, ma kakvi, nema šans, i sa godinama sve gore, ne. Ja bi se na kratko samo vratio, jedan moment kad si rekla da, parafrazujem se, da mlađim kolegama savjetuješ da budu uporne da radi snimaju pesme, svedoci smo toga da poslije vreme puno tvojih kolega snimaju kamer. Čak nedavno se desila situacija, ne znam da li se ispratila, da su se dve koleginice posvećale zbog toga što su obe uradili isti kamer. Nebitna je ta situacija, ali kako gledaš na tu popularizaciju kavera, masa njih najavljuje i snimamo ovu pesmu pa snimim kamer. Je li to sigurica neka? Možda nemaju hrabrosti, vjerovatno i jeftiniji sport nego da snimiš, da kupiš novu pesmu, da platiš autore, sve to. Pa vidi, sad si ti, izvim što te prekidem, sad si ti nabrojao tačno stvari verovatno iz kojih i priđu ljudi da uzmu cover. Neko nema novca da kupi originalnu pesmu, pa mu je lakše da kupi cover. Uglavnom, cover bude jeftiniji od originalne pesme. Ajde, kako ko je, složit ćeš se sa mnom. Neko ide sigurnim putem. Aha, ova pesma je bila hit, sad ću ja prepevati, mogu dobro da iznesem i odradit će mi posao. Dalje to... više ugovorenih nastupa mesečnih, da li je to da proba da postane viralan sa tim nekim spotom, sa tim novim kaverom, pa da tako sakupi više novca za neku ovaj, svoju, da kažem, kompoziciju, ali evo, ja ne znam da li smem ovo da otkrijem, ajde, kao sad kad si me ti na ovo naveo, ne smem ili smem? Smem, jel? Ajde. Ajde, da. Evo, kao kad smo već kod kavera. Ja ću objasniti moj, na primjer, razlog. Pojavit će se, ne znam kada, ne žurimo uopšte. Da li smijem da kažem? Smijem. Naprimjer, meni zaista čast i zadovoljstvo. Čula sam se sa Futom. I treba da se pojavi neki od kavera njegovih već... pesama koje je radio za neke druge moje kolege starije sa Marinom, gde su njih dvoje potpisani i nekako to je poziv koji se ne odbija, zaista, zato što nekako taj tandem to Marina Futa, mislim, zaista, meni je čast i zadovoljstvo. Još naročito, ja sam otišla u taj studio kod njega
Prvo sam prvi put videla kako čovjek peva na nekim demo snimcima, ubio kako peva. To je baš žalosno da se Futa nije bavio pevanjem. Ljudi, boja glasa, tehnika pevanja. Ne znam da li postoje negde neki snimci. Znači, Futa peva. Ja kažem, nisam znala za ostalo, nisam znala. I onda sam tačno čula i neke frazi to po kojima su mnogi drugi pevači, jako popularni tih 90-ih, napravili neki svoj identitet u muzici, jer su, ukapirala sam, oponašali to kako je Futa pevao na tim demo snimcima. I, na primjer, on je meni bio rekao, uzmi za cover šta god želiš. Ja kažem, kad mi tako kažeš, kako šta god želim, daj pomozi mi malo. I na kraju mislim da smo odabrali super, sklonili smo dve pesme, i mislim da će baš biti iznenađenje za publiku, pritom dve muške pesme u ženskom izvođenju, jer to mi je bio veći izazov nego da uzmem neku žensku pesmu. Moj razlog je čast i zadovoljstvo i negde poštovanje tih dela Marine i Fute, jer to je, da kažem, naše, složit ćete se, blago neko koje nam ostaje muzičko. Eto, to je moj razlog za kaver. Dobro, to je skoro dobro stara. Malo pre si rekla da si zadovoljna na svim poljima, ali nisi pomenula ljubav. Šta se tu dešava? Ništa. Pošteno. Kako je moguće? Strašno, evo ja ne znam. Ti si pokušala letos da me udaš i bila si stvarno šarmantna kroz intervju i svakog nekog je ona pomenula, ni jedan cupec on nije, tako da vidi ništa od mene. Ne. Ali misliš da se možda muška? Ali ja negde, sad, jao Bože, opet ću ne, ali ja negde nisam iz priče kao jurim sad muža. Stvarno nisam. Nek juri on mene. Kako on treba da bude? Muž. Šalim se, ne ovo. Ne, beži to. Ne znam kako. Aj kad mi bude u svoju poču, vam kažem kako. Ne znam. Pa dobro, ali neke okvirne, bar ne daš. Kao six pack. Šalim se, ne. Ajde da izvučem nešto što sam skoro komentarisala sa prijateljicom. Naprimjer, nikada ne bih mogla da budem sa nekim ko, naprimjer, se ne ophodi lepo prema konobaru, prema tako ljudima u okolini. Naprimjer, nikad nisam razumela devojke koje su sa takvim likovima. Jer meni je negde, vidi, ako sam tako ponašao prema konobaru, prema, ne znam, čoveku na parkingu i ostalo, što će meni takav u kući, pa taj će kad tada se okreni ka tebi isto to da uradi tebi, nekom tvom u porodici, tvom prijatelju, to, na primjer, od takvih bežim. Nisam dala odgovor, ali od ovakvih bežim. A da li veruješ u ljubav posle prijateljstva, to je da se s prijateljstva rodi ljubav? Pa nisam imala prilike za to. Zašto što te to pitam? Videla sam na snimcima na društvenim mrežama, tvoj gitarista, Stefan. Klavijaturista. A to mi drugi srednje škole, mi smo sedeli u klupi zajedno. Jesi ti slobodna? Kako ja vezim sa tim? Čekaj. Došla si kod mene u kuću. Da pitam ja tebe jednom u životu, jesi slobodna? Slobodna, svali već ima pevačicu, šta ćemo druga? Ne, Stefan je izvanredan dečko. Pa ja tebi da pomognem. Hvala, nema mi pomoći. Ne, Stefan. Bombon. Devojke koja god, evo, najiskrenije. Znači, slobodan je ovim devojkama na TikToku, nije sa sobom. Nema kako. Dobro, ja njega ne bih mogla gledam kao, ne znam, emotivnog partnera. Kako bre, delili smo ono deo dečjih gluposti, mislim. Tajni, to nema šanse. Ne, baš smo mi smo postali baš brat i sestra. Da ne kažem, da ono, ne znam, šalimo se, ja kad budem imao dete, ti ćeš biti ona vešć koja ide tamo i priča mu, i tako, ne. Baš ne, ali... Stvarno je dobar. Jesi si još neko? Plesač u organizaciji, reci! Možda ljudima iza kamere neka plesačica ili tako to. Znam, imam i brojeve telefona, sve delim. Meni je nešto palo, evo sad možemo se nadovezati na ovu priču, ali kad smo se pričali sa ostalim plesačima. Dobro. Jesu bili fini? Jes, oni su svi divni. Jes. Darko i Neša su oženjeni. Ne, ovo je bila cijela sujeta na strani. Dobro.
studirao ili slično, i neki primer konkretan. Kao direktor dvorane Borg. Žalim se, ne, mislim. Oh. Ovaj, to nešto da ja znam i da mogu glavom i bradom kao da vam kažem da, ja znam, to je činjenica, to je tako, imam dokaze za to. Kad kažem dokaze, to rekla kazala, to ništa ne vrem, to tako priča i to. Nego kao ono, da izađem ispred vas i kažem, stvarno ne znam za sve ove godine. Sad ako je nečeg bilo ja da ono, nikada ne saznam i to ni ne treba da saznam. Stvarno, radiš svoje i nek svako radi. Mislim, ono, ne možeš nikada da živiš sa tim. Kao, na primjer, kad te povredi neku u vezi, pa sad kao tražiš novu, pa kao, ej, ali ovaj me povredio, pa sad se plašim dalje. Ne, nema tu. Ko šta radi, nek radi sebi, ti gledaš sebi, ideš svoj put. Jo, presveta Milica. Jel misliš da među kolegama pre spadaš ono, kako da kažu, jedna od omiljenih kolegnica ili pre ona kolegnica koju ogovaraju, komentariju? Ali bolje ti da daš odgovor. Ne, ja znam odgovor, ali me prosto interesuje, gdje pričali smo sa kolegama i privatno i poslovno, ali koje je tvoje mišljenje? Da li si svesna te situacije ili možda imaš malo neke pink naočare? Pa ne znam, evo vidjet ćete i kroz celu turneju i ovi do sada gosti koji su bili i koji će biti. To su sve negdje ljudi koje jako poštujem, koje jako volim. Evo konkretno za ovo troje, ukratko ću ovaj, znam da smo već kao u ko minutu iza ponoći, on nije ni bitno. Ja nisam umorna, mogu sa vama zaista do jutra da pričam. Što se tiče Darka, objasnila sam kakve me vežu emocije. Što se tiče Goce, tu postoji isto jedna priča, ne znam li sam ja to u javnosti ikada ispričala, ali ja sam jako slušala Gocu Tržan kao klinka. I ona je pevala, jel vam ispričala to? Jeste. Pa dobro, da ne pričam duplo. Imam i u Bunibrodu. Da, ovako je u krugovima, drvena. Ispričala mi, jel? Dobro. Ovo, tako da, a danas njena ćerka sluša moju muziku. Mislim, to je toliko lepo i šta ti je sudbina, šta ti je život i šta je... I da ona baš meni priđe tamo, ono, ispred tog shopping centra u Leskutu, jer tu sam se toliko drala i vikala i sve pesme znala i padala u trans. Bio aktuelan album Boomerang. Naslov tog albuma Boomerang, na tom albumu je bio Boomerang i... Mislim da jeste. Ona sa plavom kosom, neki prekrivač, neki beli, onako fatalna i to. Znam da je to bio cover. Opet Nebojša Vojvodić isto negdje na tom samom početku karijere i on je bio u Grandu i nekako stalno sam išla da pevam sa njim. Nekako, eto, Darko Lazić, Mila Mitrović, Dinča, Nebojša Vojvodić, Petar Mitić, samo da li sam zaboravila nekog. Njih petorica su zaista, jesam rekla Lazića, jesam, njih petorica su zaista se prema meni kao prema sestri rođenoj ponašali na tom početku i da me sklone, ej nemoj ti, ej možda, ja sam sa njima krenula da radim onako nekako te, na njihove svirke sam ja išla, onda kako je došla ta četvrta, peta emisija, pa meni popularnost bila sve veća i veća, onda nekako delili smo plakat, ali smo se jako poštovali i dan danas je ostao taj bratsko-sestrinski odnos, ali ja imam taj problem što ja, Ne želim da se družim sa svim svojim kolegama. Mislim, ja ne mogu da postignem sa svojim prijateljima u realnom, da kažem, životu koje sam ja birala i sticala tokom života. Ne stižem nigde, ispoštujem svaki put gde bih htela i kada bih htela. Ko zove se tuzmo se družim sa svima se strade. Mislim, to su stvarno ljudi koji su sa svima dobri, koji se druže sa svima svaka čast na izdvojenom vremenu. Jo, stvarno nemam vremena. Družim se sa retkima, poštujem se sa retkima i što ću takva sam ako sam zbog toga loša. Je li samo što da pitanje i za ustavljanje? Privatno mi interesuje. Znam koliko sam bila vezana za baš ideje kačatke i srce porodično i ono i u publici, prosto drugačije emocije bila. Nažalost, jedna situacija kakva je. Kad se evo završio se koncert, dok se odmarala, preslačila, ili generalno, kad uradiš nešto super, wow, čiji je broj telefona koji ti zoveš i kažeš, e, da imaš potrebu, bilo je super, bilo je dobro, uspjela sam, uradila sam, šta misliš, kom je to najbitnije i kome ti želiš to sada, kad nažalost oni nisu da se njima to podaviš? Jel postoji ta osoba? Oni su nezamenljivi. Mislim, sad kao mogu da lažem nešto, ali to je, ne znam, mislim, to je bila neka povezanost, ne... Mislim, svako piči svog ugla, ali ja sam sa njima bila...
mi smo bili tim, mi smo bili jedno, ja sam pričala, meni je prvu kratku suknjicu zaista kupio deda i ovaj, i baka koja je bila i nepismena žena, ali mudra, deda koji je imao samo osnovnu školu završenu, a opet nekako sa svojih 60 godina dobili su mene u naručje, izveli me na taj put, malo dobili i tog modernizma, na mene preneli te prave vrednosti. Mislim, sad da ja pokušavam da njih zamenim, da kao pravim tu vrstu veze sa, ne znam, ocem, tetkom, maćehom, sa njenim ćerkama, nemoguće. Ovo je jedna lepa porodična priča sad koja je ostala, ali to nešto sa njima dvoma je bilo nezamenljivo. I neponovljivo i ne treba. Ne treba ni da se kopira, ni da se ponavlja, to je tako kako jeste. Onako bude mi, najteže mi bude kad, na primer, je porodična slava i to što je sledeće nedelje, ovaj utorak i sreda kod mene. I kao idem u tu kući, super, i porodice, svi smo tu i sve ih volim, i oni svi mene voli, nama bude jako lepo tada, ali... baš onako trebaće vremena ili možda će to negde samo nekako naći svoje mesto tu negde u srcu, pa ćeš ti da se nekako pomiriš koliko možeš sa tom nekom prazninom. Baš mi fale, tu mi baš fale. Fali mi deda da je u čelu stola, fali mi. Fali mi onaj moment kad, na primer, posvađaju se baba i dede i onda sad deda nešto krene i ja krenem da nešto se suprostim kao dedi sa tu nešto. Kažu, slava nije slava ako se svi pre toga ne isposvađamo, pa krenemo da slavimo slavu. I sad samo vidiš nju iz kuhinje, baku, i kažu, gdje si krenula, kažu meni. Ja kažem, pa su ste se svađali, to je moj lacko, ti na njega reči da nisi. I jako, dobro! toliko su se oni voleli, toliko smo i mi se volili i svađali, tako da eto. Hvala vam, dragi kolege. Ajde, kad je krenula, da samo iš jedna. Ajde. Kratko, zato što stvarno, često je, mislim, ja često nam uspore uvek, pitaš koliko radiš, nešto što odmaš. Kada se desi, treba da odmaraš. Pitanje za milijon dolara. Kako odmaraš i šta radiš kada ne radiš? Pa evo, šta je bilo na prošlom odmoru ovog januara, jel, kad sam bila. Radila sam, usmeravala sam Ljiljanu Urgovanović i napisala mi je tekst za pesmu Praštaj, i sa tog odmora sam pozvala Vesnu Pisarović da mi bude gost u Zagrebačkoj reviji, tako da eto, Zagrebačka revija, tako da to sam radila, mozgala, eto tako.